koleginicom Lojelom Zahirovići, ti si bez problema rekao sada i tek u ovom trenutku kada smo mi došli do takvih dokaza da jesi. Da li smatraš da je to fair i korektno prema nekome ko ti je i dalje zakoniti supružnik? Isto bi zamolila naravno i Kiju da to prokomentariše. Hvala. Sa tom koleginicom ništa nije bilo, apsolutno, tako da ja ne grizim savjest izbučen, apsolutno, zato što jednostavno znam kako sam se osjećao ja u tom periodu i neću nikakav alibi da tražim niti šta, ali ništa nije bilo i ne želim pravi pompu od nečega čega nije bilo i jednostavno. Da li smatraš da je izdaja samo ne samo prevara ili možda i razminivanje nekih poruka koje vode ka tome može da se smatra takođe izdajom? Pa za sve postoji neki povod, tako da ne bi sigurno nikad to radio bez povoda. Ne, smatraš da imaš opravdanje za to, jel? Ne, ne pravdam se ti. U redu, evo, zamolila bih i Kristinu da prokomentariš. Pošto mu glasni, pošto vas ne čujem ništa. Ne znam da li si me čula, pitala sam Sobu da prokomentariše da li smatra da je u redu što je sada i tek sada kada smo mi došli do dokaza da je imao poruke emotivne prirode, razminjivao poruke emotivne prirode sa koleginicom Lejlom Zahirović, priznao to tebi, a ne u nekom ranijem trenutku. Pa bi zamolila i tebe to da prokomentarišeš, da smo videli da te pogodilo. Da, naravno da me pogodilo, zato što nisam znala za to. Verujem da, mislim, to sad moje mišljenje je da naravno da se verovatno nešto desilo. Same te poruke je meni... Meni su dovoljne da smatram da je to loše. A da li, mislim, sad što je rekao, on radi mnoge gore stvari i radi mnoge gore stvari nego te poruke i šta god da se desilo. Naravno da je bilo bi mnogo fair da je to priznao ranije, ali mislim, svi smo se uverili da je on jedna velika kukavica, da beži od problema, da voli da laže, da vara, da nema obraza, nema časti, nema morala i jednostavno daleko je od pravog muškarca. Ovako, po pitanje, Kristina, da li, on je rekao da za sve postoji neki povod. Da li smatraš da je on u tom trenutku imao povod da se dopisuje i razmenjuje poruke emotivne prirode sa bilo kim, a da to nisi ti? I da li ti smatraš, pitanje koje sam postavila i Slobi, možda nisi čula, da je izdaja samo konkretno prevara ili upravo ovo što je uradio u tom trenutku kada ste vi bili zajedno? Smatram to za povod. Pa naravno, ja sam njemu kriva za sve. Kao što je tebi bio kriv što pada kiša napolje. Pitanje je za mene. Okay. To da si kriv da pade kiša, to je sasvim drugačije od toga da sam ja kriva zašto ti vadiš. Imam ja otišno što da kažem to, ali ne želim. Da idemo sa time da jesam kriva za to, njemu sve. Tako da, to morate njega da pitate da li je bilo povoda. Ja lično smatram da nije i da jeste. Smatram da sve druge stvari koje su se naknadno dešavale, čovek pogreši, čovek prevari, nije jedini na svetu, varaju svi, dopisuju se svi. Stvar je samo kako ćeš to da će to drugu osobu da povredi, kako ćeš to da saopštiš, kako će ta osoba da sazna, da ćeš biti šmeker ili nećeš biti šmeker. To je neka velika razlika. Jako mi je krivo što sam saznala sad ovo. Smatram da jeste izdaja i to, zavisi kako je dopisivanje. Milion momaka je meni slalo poruke, ako ja odgovorim kulturno, to je druga stvar, ali takve poruke kakve sam ja nalazila kod njega su bile vrlo, vrlo, vrlo konkretne. Tako da, naravno da to smatram izdajom, naravno da to smatram vrstom prevare i krivo mi je što saznam na ovakav način, žao mi je što nije šmeker i nikad neće to biti.